Mi imamo još nekoliko bisera i dragulja u Srbiji koji su ostali nenapadnuti, neupropašćeni, obesmišljeni za bilo kakav razvoj i za to da omogući ljudima da bolje žive. Golija je sačuvana. Ja vas molim, sačuvajte još neko vreme. Srbija će uložiti mnogo u Goliju. Da vi živite bolje i da drugi žive bolje, ali za sve vas ovde će biti posla. Na 15.000 turista, zamislite koliko ljudi može da radi kod svoje kuće. Namučili ste se, gorštaci ste, teško živite, iskoriste ovu planinu. Da ona počne da vas izdržava, da vas hrani, da vas razvija. To vas stvarno molim. Uopšte neće biti problem i da dovedemo investitora i da završimo puteve i svu infrastrukturu. Ministar Ilić to bolje poznaje nego neki od vas. Teren. Ali samo vas molim, za sebe sačuvajte. Jer nema mnogo još takvih oblasti. I ovu oblast ne smemo svuda da napadnemo, ima zona gde ne sme da se živi. Zona koju ostavljamo prirodi i deci. Zato ja vam kažem, pomoći ćemo, ali pomozite prvo i vi sebi. Pogledajte kako se živi na Kopaoniku. Ovde može mnogo duže u toku godine da traje sezona, ovde može mnogo lepše da se izgradi. Ovde ima snega, makar kao i na Kopaoniku, ako nema više. I zato vas molim, malo samo strpljenja da imate, a državu prozivajte ako vam se ne oduži, a odužit će vam se sigurno. I autoput će da prođe po najboljoj varijanti i vezu sa autoputem da napravimo, da se ne lomataju turisti, da razmišljaju da li mogu da prođu na planinu, a kad dođu da li mogu da se vrate.